Dobar dan, dobrodošli u Carnex kuhinju. Evo, često me ljudi pitaju koje bi to bilo neko moje omiljeno jelo. Pa, podelit ću sa vama tajnu. Moje omiljeno jelo je u stvari saltimbocca sa Carnex pršutom, žalfijom i belim vinom. A evo da vidimo i kako možemo da pripremimo ovo veličanstveno jelo. Šta nam je potrebno? Pa, pre svega teleći file, zatim Carnexova pršuta, žalfija, naravno, od povrća plavi patliđan, tikvica, puter, kako se zove, parmezan, tačno je parmezan, zatim brašno, beli luk, belo vino, so, biber i tako dalje, malo ruzmarina, nije bitno, vidjet ćete posle. Prvo, šta se radi? Prvo uzimamo ovaj teleći file i iseckat ćemo ga na komade. Kako seckamo? Pa ništa, uzmemo i sečemo. Evo ovako. Cap, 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 cap. Evo ga. Kada smo isekli naš teleći file, ove krupnije komade ćemo sloniti sa strane, a mi ćemo da na ove manje komade stavimo ovako. Pazite sad šta radim. Po jedan list žalfije ide na svaki komad koji smo isekli. Ovako, ovako i ovako. Neću stavit ću jedan veći komad žalfije, zato što mnogo volim žalfiju. Ona je zdrava i lepo miriše. Tako. Onda preko žalfije stavljamo, ajde stavimo po 2 slajsa Carnexove pršute. Evo ovako. Dakle, preko svakog komada, ovako. Evo ga, 1, 2. I pritisnemo da se to lepo spoji, znate, da se posle ne razdvoji kad ubacimo u tiganj. To kao da pravimo neki sendvič. Ovako. Lepo pritisnite. Neko to uzme čekić pa lupa, ali ja volim samo prstima da pritisnem. Nekako mi je to organski, onako, viralno. Evo. Tako, lepo pritisnem. Sada u tiganj ubacujemo ulja. Sipamo malo ulja. Tako. I sad ćemo mi, u stvari, da, kad ovo malo ulje se zagreje, da ubacimo ove komade. I to tako što ćemo ih prvo, pazite ovo, ubaciti u brašno, uvaljati u brašno i odmah staviti ovde. I tako ćemo uraditi sa svakim komadom. U brašno i u tiganj. Ponavljajte sa mnom. U brašno, ponavljate, u brašno i u tiganj. To smo tako sad uradili. Idemo na sljedeću fazu. Dok se ovo ovako prži, mi sada uzimamo povrće i seckamo ga. Kako seckamo povrće? Pa ništa. Uzmemo ovaj plavi patliđan i seckamo, evo ovako. Sec, sec, sec. I seći ću plavi patliđan na ove komadiće. Ovako, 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 ovako. Šta ću sad uradim? Sad ću da uzmem ovu tikvicu, iseći ću ovaj vrh, ovo vam ne treba, to se ne jede. To isecite ovako i bacite u đubre. I isto iseckajte tikvicu. Cakete, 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 cakete. I to ću također iseckati na manje komadiće. Jer sam tako u mogućnosti. Da vidimo gde smo. Odlično. Mislim da je sada vreme da ubacimo prvo beli luk. Evo ga. Tako. To. Sad, kad beli luk malo pusti svoju prepoznatljivu, šarmantnu aromu, uzet ćemo malo putera, znate. Jer gde god možete vi ubacite puter. Jer to je baš ono zdravo i dobro. Ubacit ćemo puter, stavit ćemo ga tu malo, on neka cvrči, tako. I sada ćemo sipati malo belog vina. Evo, ovako ćemo to uraditi. Slobodno, opustite ruku. Tako. Ništa više. Ništa više ne bih ja ubacivao ovde, sem što bih ostavio još malo to da se druži u tiganju. Lepo miriše. Ovo je sada fino ukrčkano i gotovo. Sad ćemo samo da, rokada tiganja. U ovaj tiganj sipamo ulja. Tako. Tako, lepo, vidite što je to fino. Onda ćemo da sipamo ovo povrće koje smo iseckali.
tikvicu i plavi patliđan. Tako, fino. Ubacit ćemo jedan ruzmarin, jednu grančicu ruzmarina. Evo, to je ovo što ako mi je ostalo od svadbe na kojoj ste bili. Taman to, evo, ubacite. I sada to neka se krčka jedno, ja mislim 2-3 minuta treba to da se krčka. A za to vreme mi ćemo da porazmislimo o smislu života. A smisao života je, ovo je gotovo, pogotovo ako ste teniser, dobar servis. I zato možemo da serviramo, ubacujemo povrće. Evo ga. Tako. Sipamo ove divne slasne komade mesa. Evo ga. Evo ga. I na kraju uzmemo parmezan i izrendamo preko svega ovoga. Evo ga, ovako se renda pravilno. Pogledajte, ovako. Ovako se renda. Tako. Eto ga. I kao final touch ubacimo još malo ove prelepe mirisne žalfije. Voila! Moje omiljeno jelo spremno je i vi da ga probate. Hvala.